Zdravo, danas radimo oduzimanje brojeva primjer 12 minus 5. 12 minus 5. Broj 12 ima jednu deseticu i dve jedinice. Minus 5 i jedinica. 12 minus 5, 7. 12 minus 5. 5 možemo da razložimo na 2 plus 3. 5. 12 minus 2 minus 3 van zagrade. 12 minus 2, 10 minus 3, 7. Sledeći primjer, 15 minus 6, 6 možemo kao 5 plus 1, u zagradi 15 minus 5, van zagrade minus 1. 15 minus 5, 10 minus 1, 9. 15 minus 6 je 9. Imamo prvi zadatak, izračunaj. Primer, 13 minus 9, jednako. 13 minus 3, minus 6. 9 smo razložili kao 3 i 6. 3 plus 6. 13 minus 3, 10 minus 6, 4. Sljedeći primjer. 17 minus 8. 17 minus 7, minus 1. 8 kao 7 1. 17 minus 7 u zagradi, minus 1. 17 minus 7, 10. Minus 1, 9. 17 8, je 9. 12 minus 4. 12 minus 4 jednako je 12 minus 2 minus 2. 4 kao 2 plus 2. 12 minus 2 jednako je 10 minus 2, 8. 12 minus 4, 8.